Dame i gospodo, poštovani posetioci, imam retku priliku i veliko zadovoljstvo da u našoj sredini pozdravim gospodina Milana Pričkovića, vajara iz Beograda, koji mislim da nije nepoznat, nije sasvim nepoznat našoj publici. Od njegovog poslednjih predstavljanja u ovoj ustanovi prošlo je 9 godina i verujem da je ponešto zaboravljeno, ali naši stalni posetioci, koji do duše nema tako mnogo iz onog perioda, lako će se setiti, lako će i podsetiti ove forme na onu prethodnu izložbu. Ja, pošto sam učestvovao i u jednoj i u drugoj, na početku moram da primetim da vidim izvestnu razliku. I čini mi se da je Milan među vremenu krenuo ka većem zanimanju za javnom skulpturom, odnosno za spomeničkom skulpturom. Ona prethodna izložba je imala možda tek neku naznaku takvih tendencija. Ova izložba ne samo izloženim eksponatima, nego i ovim posterima, naime dvodimenzionalnim eksponatima, ukazuje na tu njegovu nameru. Znatno više od 4 decenije Milan Pričković istrajava svoj nedosanjani san. Od prvih hrabrih i strašnih stajanja pred sudom publike, posle bezbroj ličnih, najstrožih unutrašnjih presuda i pomilovanja, pa sve do danas, kada mu predstavljanja i najstrožije publici, kada su mu rutinska i laka, ostaje nepokolebljivo veran izabranom stvaralačkom opredeljenju. Amorfne bele grudve, nepravilne primordijalne sfere i svog pritajenog, a živog, burnog dinamičnog jezgra u prostor oko sebe izvlače delove sobstvene mase, najčešće skoro sasvim prepoznatljive organske prirodne oblike. Kao zamrznute u sekvencama praiskonskog nastajanja, ove preplete belih lebdećih kovitlaca granični okolni prostor, svetlost, senka i mašta njihovog tvorca. Forme su uglavnom pune, neprekinute čistih jasnih linija i glatkih površina, ali i kada pukne poneka praznina, perforacija nastala tokom tog burnog procesa umetničke materializacije, svojim pulsirajućim hijatusom ona igra važnu ulogu u konačnom vizualnom definisanju oblika. Na prvi pogled, apstraktni oblici ovih skulptura zapravo su izmenjeni u meri izuzetne, nesputane imaginacije autora, čvrsto upotvrjeni u resurse prirode kao njegovog neistrpnog izvora nadahnuća. Čest motiv Milanovih skulptura, praktično trajni light motiv, drevna je simbolika plodnosti, rađanja i produženja životnog ciklusa. Iz zatalasanih, putajno zaobljenih formi pomaljuju se obrisi eksplicitnih telesnih erotskih detalja koji na iskonski, neprikriven i prirodan način ponavljaju primarnu, večno aktualnu temu postojanja. Bez ikakve vulgarne primisli, tretira ih jednako kao i druge povremeno jasno prepoznatljive organske forme. Ovakva čista i neistvarena neposrednost izvesno je sastavni deo same prirode stvaravaca i on je prenosi i na druge njemu umetnički zanimljive teme. Javni spomenici, plakete, medalje i slični vidovi primijenjenog vajarstva u njegovoj interpretaciji dobijaju oblike strogo definisanog ličnog stila. Organske, floralne i antropomorfne forme vođenje iskusnom rukom autora u samu ivicu apstraktnog ipak zadržavaju nužan stepen prepoznatljivosti u dizajnu, osiguravajući potreban minimum prijemčivosti kod datog aktuelnog najšireg značajno spiritualno pauperizovanog sloja konzumenta. Milan
vešto uspeva da izbalansira sve ove očekivanje i iznenadne suprotnosti, otvoren za uticaje savremenog vremena, koje znalački filtrira i povremeno aplicira u formi prikladnoj sopstvenoj umetničkoj poetici. Stvaralački veoma aktivan, Milan svakodnevno sve više obogaćuje artistički opus koji, na sreću, ostaje nedosanjan i traje. Milane, čestitam. Da kažem i ja koji već. Evo i ja sam iznenađen, mislim, sa, da kažem ovako, analizom ovoga što sam ja uradio. Zaista je veliki napredak i velika razlika od onoga što smo pre toliko godina ovde imali vi prilike da vidite, a ja eto da iznesem pred vas. U međuvremenu je zaista napravljen taj neki, da kažem, napredak i ono što ja najviše želim, a to je da se intrigiram, da pokušam da nateram nekoga da malo razmišlja otprilike ono šta je hteo umetnik da kaže. Ja? Znači, ima toga tu, ja to vidim i čak mi se i dopada. Drugo što mi je posebno drago, ni jedna struktura nije ponovljena. Znači, ovo su sve nove strukture, ima nekoliko odvivenih, vi verovatno to i znate da je to danas jedan postupak koji je strahovito skup i za umetnika i vajara je malo nemoguće, ja? da to uradi i da se, ne znam, jednog dana, daj Bože, možda za 5-10 godina opet vidimo, ali da napravimo jednu izložbu sa odlivenim strukturama. Ako ne bude tako, onda ćemo opet nešto novo uraditi, učiniti. I da ako svaka struktura je reakcija na neki događaj, da bi znali, a vi pokušajte da pronađete u tome, tako da kažemo, nešto. Hvala vam što ste u ovolikom broju došli po ovakvom vremenu. Zaista mi je drago i prijatno i doći, a da ne kažem i da se naravno zahvalim Draganu, gospodi direktorici, koji su omogućili ipak da ove strukture iz mog ateljeja izađu i ugledaju ovoliko prostora, ovoliko mesta i da dožive takav tretman kao što se ovde očigledno vidi i onako kako sam ja iskreno zadovoljan. Potpuno, za mene neke strukture potpuno drugačije su nego u ona tamo 3, 5, 7 kvadrata koliko ja imam mogućnosti da ih vidim sagledan i tako. Hvala vam još jednom.